To se zove Strain. Njegova... Strain. Ili E. S-T-R-A-I-N. Bez J. Strain. I, da. I ovaj, njegova majka, to je moja baba, je njega zvala Milorad. I, a inače ga zovu Cvijo. Majko, on kad treba tri dana. I sada, kad sećam se, kad je dobio pozivnicu za neku svadu, bilo je Milorad Cvijo Krunić. Nigde Strajna. Da, da, da. Slušaj. Njeni su Mađari, nebitno, ne znam koliko ste uopšte dali ime Lola. Možda 7 godina. Možda čak i manje. I igramo se, imao sam i manje. Igramo se mi dole i sad mama bila gore na terasi, a dole sve isto žene sa decom, ovo, ono, brdo dece, leto, svi skaču, igrališta, ovo, ono. I pričamo mi... mama bila gore i ja se jednom dere mami. Mama, i ona kao, šta je? A sad svi čuju. Ko je moj tata? Ja! Slušaj sad ovo, a svi, svi ovako gore. Sa usakcija, a moja mama odavde, Kristina, kako ne znaš ko ti je tata? Pa ko je moj tata? Kako, ba kako ne... Šta radi? A šta radi? Ja sam mislila ko je moj tata, čime se bavi? A ona, svi se pokrati to drugo kao, ko?